Dva intervjua u proteklih desetak dana predsednika Višeg suda u Beogradu Aleksandra Stepanovića i državne javne tužiteljke Zagorke Dolovac otvorili su pitanje rada pravosuđa, ali i pritisaka na isto. Da li su sudije i tužioci nezavisni, da li su pojedini okrivljeni imuni? Sagovornik N1, tužilac Goran Ilić. Dobar dan. Dobar dan. Upravo je završen proces izbora za državno veće tužilaca. Kako vi gledate na taj proces? Najpre moram da kažem da u samom izbornom danu nisu uočene nepravilnosti u postupku glasanja zamenika tužilaca i javnih tužilaca. Međutim, postupak i period koji je prethodio samom glasanju su pratile izvesne nepravilnosti. Naime, često sam mogao da čujem informacije od svojih kolega javnih tužilaca i zamenika da su izloženi pritisku nadređenih i da ti pritisci nadređenih navodno potiču od Republičke javne tužiteljke koja je preporučivala da se glasa za ove ili one kandidate. I to je nešto što je bare meni više kolega potvrdilo, tako da moram da kažem da je to jedan problem koji je posebno naglašen i izražen kada je u pitanju javno tužilaštvo. Naime, javno tužilaštvo je jedna hijerarhijski organizovana i ustrojen sistem u kome Republički javni tužilac ima izvanredna ovlašćenja nad zamenicima tužilaca i javnim tužiocima i kao što i javni tužioci imaju ovlašćenja nad zamenicima javnih tužilaca, dakle oni mogu da utiču na njihovu karijeru, status, ocenjivanje. Znači, ukoliko vas starešina u javnom tužilaštvu oceni negativnom ocenom, to je uvod u vaše razrešenje. E sad, ukoliko su takvoj situaciji, hijerarhija, odnosno nadređeni, angažuju u pogledu glasanja i preporučuju za koga bi trebalo glasati, to svakako ima preteći karakter. Takvi, da kažem, glasovi, takve informacije su dolazile do mene i ja eto, prosto ovom prilikom želim da ih podelim sa gledocima. A šta proces na koji tako gledate, šta te informacije koje ste nam sada rekli praktično predstavljaju onda za pravosuđe? Pa pazite, ukoliko nemate slobodno izjašnjavanje tužilaca i zamenika o kandidatima za članove državnog veća tužilaca, to baca senku sumnje na čitav izborni proces. Jer izbori nemaju nikakvu svrhu ukoliko nisu slobodni. Takvi izbori koji nisu slobodni, oni ne služe svoje srci. Tako da, kao što rekao, postoji senka sumnje i postoje glasovi koji da je Republička javna tužiteljka navodno preporučivala za koga treba glasati. I ja mislim da to, ako se ispostavi da je to tačno, da će to baciti ozbiljnu senku sumnje na čitav izborni proces. A kako može da se ispostavi da je to tačno? Zašto kažete da postoje samo glasovi? Zašto niko od njih ne izađe, ne kaže javno, ne bude uzbunjivač, ne da neki dokaz? Ipak je to, i sami znate i sami komentarišete, jedan od ključnih događanja, jedno od ključnih događanja u srpskom pravosuđu. Pre ove emisije, uključenju u vašu emisiju, ja sam pričao sa nekim od kolega, upravo sa onim kolegama koji su mi dali takve informacije, svi su mi rekli da ne pominjem njihova imena, niti da iznosim podatke koje bi mogli da ukažu da su mi oni dali takve informacije. Prema tome, to je jedan veliki problem, pazite, veliki problem srpskog pravosuđa je još je davno 2010. godine nakon onog nesrećnog reizbora jedna međunarodna organizacija rekla da javni tužioci u Srbiji rade pod oblakom strepnje i straha. Bojim se da se stvari nisu mnogo promenile od tada. Dobro, onda mi možemo da kažemo slobodno da je srpsko pravosuđe pod pritiskom s obzirom na te strahove koje ste rekli da ljudi ne žele da kažu bojeći se, pretpostavljam, za posao. Ajte, ja ću ni ja da sugerišem zašto sve čovek može da se boji u toj situaciji.
ako, pa pazite, može da se boji, jer kao što rekao, radi se o strogo hijerarhijski uređenom sistemu, na nekim istorijski prevaziđenim principima, javno tužilaštvo u Srbiji, gde nadređeni ima širok spektar mogućnosti da utiče na profesionalni status i karijeru ili da čak preduzima nekakve kaznene mere protiv onog koje njemu podređen u hijerarhijskom smislu. To je jedan problem. Ali ako vaše pitanje implicira da li postoji politički pritisak, pa politički pritisak postoji. Međutim, on nije grub, zato što nije ni potrebno da postoji politički pritisak, jer pazite, kroz sistem izbora javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca, praktično se osigurava politički interes. Pazite, javni tužioci, znači starešin u jednom strogo centralizovanom sistemu, se biraju na predlog vlade od strane skupštinske većine. Znači, u jednom parekselans političkom procesu. Šta vi mislite, evo sad pitanje za vas, da li bilo koja skupština, recimo od 2000. na ovamo, da li je prilikom izbora javnih tužilaca, da li se rukovodila stručnim razlozima ili političkim i nekakvim drugim? Evo ja ću vas da pitam odmah, da li ja kao građanin onda živim u zemlji gde je pravosuđe nezavisno? Ja ću vam odgovoriti na to pitanje tako što ću vam suputiti na dokumente naše vlade, koja kaže da treba pristupiti promenama Ustava da bi se Skupština lišila ovlašćenja u pogledu izbora javnih tužilaca, jer to stvara pretpostavku za politički pritisak. Dakle, politički pritisak je kod nas. Nije stvar ovog i onog političara i pojedinca. On je prosto institucionalno određen kroz pojedina ustavna i zakonska rešenja. Videli smo nedavno, čitali ste, pretpostavljam i siguran sam, intervju Aleksandra Stepanovića koji je dao Kriku. Eto, da li je tačno da se ne sudi za visoku korupciju i zbog čega? Zašto se raspisuje rat protiv mafije svake 2-3 godine i to zašto ga predsednik raspisuje? Zar nije nešto što bi bilo očekivano da se u kontinuitetu vode procesi protiv ljudi koji su zagrizli i ogrizli u to što se zove visoka korupcija? Najpre moram da kažem da ta konstatacija, moj osnovni utisak o tom intervju, da je ta konstatacija da je jedna osoba, to je Zagorka Dolovac, odgovorna za neuspeh u borbi protiv korupcije, krajnje pojednostavljeno i moglo bi se reći to nekle netačno stanovište. Jer pazite, to je tako pojednostavljeno gledanje na stvari kao kada bi ja sada izneo tvrdnju da za neuspeh u borbi protiv korupcije jeste odgovoran sudija Stepanović zato što je on predsednik suda, odnosno odeljenja za borbu protiv organizovanog kriminala, a u tom odeljenju su donete oslobađajuće presude, pa eto, time se šalje poruka da nemamo efektivnu borbu protiv korupcije. A hajde prvo da vidimo, izvinjavam se, je li postoji uspeh ili je naša borba protiv srpska borba u Srbiji neuspešna, kad je reč o korupciji? Nemamo uspeha u borbi protiv korupcije, a mogu bi da objasnim, postoje više razloga. Znači, ne treba stvar svoditi na ličnost. Znači, najpre postoje te institucionalne pretpostavke. Borbu protiv korupcije samo mogu da sprovode nezavisni organi. Znači, naš ustav koje done 2006. godine ne stvara pretpostavke da organi budu nezavisni. Jer, pazite, način izbora tužilaca treba da bude funkcija obezbeđenja samostalnosti, odnosno sudija u funkciji obezbeđenja nezavisnosti. Ako vas bira parlament vladinom većinom, složit ćete se da to nije postupak koji osigurava obezbeđenje i obezbeđuje nezavisnost nosilaca. Ali ovde govorimo o borbi protiv korupcije. Zbog čega bi političari bili prepreka u borbi protiv korupcije? Niste mi dozvolili da završim. Znači, prvi je problem taj institucionalne naravi. Drugi je problem, recimo, kada je u pitanju tužilaštva, mi nemamo efektivnu kontrolu nad policijom. I sada odnos policije i tužilaštva, odnosno to rukovođenje
policijom u strane tužilaštva, najčešće nije problem kada su u pitanju ovi redovni predmeti. Međutim, kad imate te političke osetljive, visoko profilisane predmete, dešavalo se da policija ne postupi po nalogu tužioca, već sluša, odnosno usledi naređenje unutar svog policijskog sistema, zato što njihov status, budućnost, perspektiva zavisi upravo od starešina unutar policijskog sistema, ne od javnih tužilaca. Često se, da kažem, u teoriji govori da je javno tužilaštvo glava i telo bez ruku i nogu. Drugim rečima, ono ima neka ovlašćenja, ali nema oruđa da ih sprovede. Treći problem je svakako što političke elite nemaju iskrenu nameru da podrže borbu protiv korupcije, da stvore najbolji pravni okvir za borbu protiv korupcije. Na kraju moram da kažem da čak imam utisak, pre svega gledajući neke istraživanja, da jedan broj, ne mali broj građana u Srbiji istinski ne podržava ideju borbe protiv korupcije. Kad sve to, možda na deklarativnom nivou, ali suštinski ne, kada sve to dodate i oduzmete, onda su šanse za borbu protiv korupcije vrlo male i ako hoćemo tu bolest da lečimo, mi moramo da se sistemski bavimo tim pitanjem, a ne da stvar vezujemo za jednu ili drugu ličnost. Dobro, vi sada kažete da recimo policija koči ponekad istrage, isto tako sugerišete da i sami političari svojim nekim nalozima koče te visoke istrage i da postoji praktično, ako smem da vas tumačim, da postoji politička volja da se ne sprovede borba protiv korupcije do kraja. Ja hoću da kažem nešto. Mi ako hoćemo efikasan sistem u borbi protiv korupcije, čak i kad bi politička volja bila protiv toga, to ne bi bilo od značaja. Jer borba protiv korupcije, suzbijanje korupcije, nije stvar političke volje, nego primene zakona. O tako? Kad god imate političku volju u borbi protiv korupcije, vi imate selektivan pristup toj temi. Znači, najbolji način da se suzbije korupcija je da se primenjuje dosledno i doslovno zakon. Međutim, ja sam govorio o tome da mi čak ni taj ustavni i zakonski okvir nemamo takav da on omogućava efikasnu borbu protiv korupcije. Ja sam dao nekoliko primera. U jednoj emisiji, kada sam razgovarao sa vašom koleginicom, to sam ilustrovao jednim pitanjem koje sam njoj postavio, pa ću to sada ponovim i vam. Hajde sad zamislite ovakvu situaciju. Vi trebate da istražite nepravilnosti postupanja vašeg glavnog urednika, a on odlučuje o vašem statusu. Da li je sa stanovišta običnog životnog rezovanja to moguće? Onda nije. Sad opet da vas radim. Političari ključno, imajući u vidu naš ustavni sistem, odlučuju o položaju tužilaca. I kada to imate u vidu, onda je malo verovatno da će tužilac imati kapacitet da istraži korupciju koja je po logici stvari povezana sa politikom, jer će naići na niz prepreka, a na kraju tužioci su normalni, živi ljudi koji znaju da bi to bio za njih neka vrsta profesionalnog smrtnog skoka. Šta za vas znači poseta Zagorke Dolovac predsedništvu? Videli smo svi pre neki dan da je izašla iz predsedništva pokušavajući da prikrije da je uopšte bila tamo. Najprije ja smatram da Republički javni tužilac postoje, znači, zakonske, ustavne situacije, verovatno i praktični razlozi kada treba da se Republički javni tužilac susretne sa predsednikom. Po meni to nije ništa sporno i problematično. Jedino što je čudno i neobjašnjivo jeste ponašanje Republičke tužiteljke koja je sakrila svoje lice. Prosto da kažem, čudno je da javni tužilac se krije od javnosti u situaciji kada se nalazi, kada izlazi iz grade i kada okončava posetu predsedništvu Srbije. Tako da meni je samo to problematično, inače samo poseta po sebi ne vidim nikakav problem. Inače, Zagorka Dolovac je, kao što sam rekao i najavi ovog razgovora, novostima dala jedan intervju
u kome pa u najvećoj meri osporava sve ono što je sudija Stepanović govorio. I ona, prema njenim rečima, tužilaštvo je izuzetno bilo efikasno. Znate šta, ne bi bilo u redu, ja sam deo tužilačkog sistema, da ja komentarišem sadržinu intervjua republičke tužiteljke, ali ono što mogu da kažem, da je dobra vest da je pod uticajem kritike javnosti republička tužiteljka uopšte dala intervju. Znate, mi u tužilaštvu se neretko suočavamo sa situacijama da smo izloženi kritici javnosti, zato što nismo spremni da je to isto javnosti objasnimo sobstvene odluke, odnosno da iznesemo razloge za svoje odluke, argumentaciju prilog naših odluka. I u tom smislu, to je, mogo bi da kažem, za ostatak nekih bivših vremena, kada su tužioci javnost doživljavali kao neku vrstu neprijatelja. Vremena su se promenila i ja mislim da je dužno svakog javnog tužioca da javnosti objasni svoje stanovište i razloge za sopstvenu odluku. I u tom smislu svi mi moramo da u znatnoj meri promenimo odnos prema javnosti i uopšte medija. A jel treba tužilaštvo da bude transparentnije, da češće obrazlože zbog čega se ne pokreću određeni postupci za koje javnost ima izuzetno visoka očekivanja? Pa pre svega mislim i na neke koje su i istraživački novinari pokazali i dokazali. Svi smo očekivali da će se ući u neke procese, a eto, nemamo informacija ni da li jeste, a s obzirom na to koliko vremena prolazi, očigledno da se ništa i ne dešava. Svakako da je, već sam rekao da je po meni ogroman problem da tužilaštvo, da to stvara jedan visok nivo nepoverenja u rad javnog tužilaštva, činjenica da tužilaštvo neretko nije spremno da u tim slučajima za koje je javnost zainteresovana, to isto javnost iznese razloge, znači obrazloži svoju odluku u meri, naravno, u kojoj to ne ugrožava interese učetnika u postupku, interese samog postupka, privatnosti i tome slično. Postoje neka ograničenja. Prema tome, verovatno biste se iznenadili da u neki od ovih afera koje se pominju u javnosti, tužilaštvo nije neispravno postupilo i nije donelo nezakonitu odluku. Ali ta nespremnost da se javnosti saopšte razlozi, stvara nepoverenje i nedoumicu javnosti i to u znatnoj meri urušava poverenje javnosti u tužilaštvu i kao što znate na toj lestvici poverenje javnosti u tužilaštvu stoji veoma loše. A koji bi recimo bio neki od tih slučajeva za koje mislimo da se ništa ne dešava, a donete su odluke? Znači šta, ja o tome zaista ne mogu da govorim zato što ti predmeti su u toku, a i nisu predmeti u kojima ja postupam. Ja sam prosto prenao svoj utisak koji sam imao razmenjujući informacije i konsultujući se sa kolegama. Evo i za kraj bih samo voleo da mi kratko prokomentarišete jedan narativ koji se često kod nas pominje. U žargonu ga tabloidi ponekad kažu da su to žuti sudovi u pitanju. A recimo, predsednik Srbije izađe pa kaže da ima dokaze za više od 600 miliona koje su ukrali, kako on koristi, sve citiram njega, određeni tajkuni, a eto ništa se po tom pitanju ne dešava. Dakle, kakvu poruku šalju vlasti kada govore da postoje dokazi o krađi stotina miliona? Gospodine Iliću, da li me čujete? Da, jeste. Nešto se bilo na trenutak se veza prekinula. Pa najprije moram da kažem taj narativ o žutim ili partijski obojenim sudovima meni govori nešto drugo. Pazite, on upravo govori da je naš sistem loš. Jer, pazite, kada sudije, odnosno tužioce, starešine tužilaštva, ne bi birala skupština, već kad bi to radilo telo, neko koje je sastavljeno u pretežnoj meri od profesionalaca, samih tužilaca, koja bi kolege birale, onda se ta tema ne bi bila na dnevnom redu. Složit ćete se.
zbog toga što je ta tema na dnevnom redu naše političke i opšte javnosti, upravo zbog toga što sudije, odnosno tužioce, bira Skupština, odnosno zamenike tužioca i sudije na prvi mandat, a predsednike sudova i javne tužioce takođe. Šta hoću da kažem? Znači, upravo, da kažem, pogrešno postavljen sistem daje povoda za takvu argumentaciju u javnosti. Međutim, ja bih to više razumeo kao jedan verbalni politički rat. U suštini, moram i to da kažem, da neretko, sudije i tužioci koji su zauzimaju visoka i važna mesta ili su zauzimali u prethodnom sistemu, koji su dobili podršku prethodne skupštine, nakon toga dobijaju podršku i od nove vlasti. Što govori nešto drugo, da ljudi koji nisu spremni da naprave politici iznenađenja, jesu dobar za svaki politički sistem. Halo? Da, čujemo se, gospodine Iliću. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i na gostovanju na N1. Hvala vama. Prijetno.